tako dobije. Bilo je, neki su govorili, ne znam, 150 palica po čoveku, pa sekli žiletima. Ma to su, ne. Bilo je oni samo povređivanja. Eto, taj Rakac Ivanović, on se povredio tako što je isekao ruku ovde, isekao je grtan. I onda su mene zvali noć u 2 sata. Ja kažem, on leži dole u krvi, mislio sam ima 100 litra krvi. Ja kažem, dobro, šta si to radio, Rakac? Što sa tebe da spašavam? Pa nemaš ti mene plaši, čovječ, ja sam bio na raptištu, ja sam se nagledao krvi. Ja kažem, moj Ivanović, sad ćemo te spasti i više nećemo. Zapamti, pustit ćemo te. A kuš da se ubiješ? Nemoj sečaš grta, seci ovde. Kuš da sečaš vedru? Nemoj ovde, bre, seci ovde. Ti još da se zajebaš sada? E, ne može. I onda on vidio da sam ja veća zver od njega i rekao, upreče, ja vidio da sam i veća zver. Ja hoću da idemo odavde. I tako su se lepo pozdravili. I tako lepo on govori na televiziji i gleda ga 600.000 ljudi. I misli da sam ja zver. A u stvari, on je zver, on je 4 ljudi. Ubio je devojku što neće sa njim. Pobio je njenu mamu, pobio je ovoga, pobio je onoga, pa šta je njemu bilo teško biti čovjek? I šta sad vi očekujete posle 35-6 godina da je on u pravu? On se nije žalio ni na sudije, ni na ove upravnike, on sad na mene se žalio. Zašto? Kod mene nije bilo curik, već napred. Osuđeni kad krene prema vama, jedan korak, ako vi napravite korak unazad, vi ste gotovi. Vi ste gotovi. Osuđenik mora da zna vašu snagu. Ja sad znam kakva je vaša energija. A oni su znali kakva je moja. Nema curika. Mi smo tu. Mi smo država. Ja sam visoki državni funkcioner bio. I to se mora poštovati. Država Srbija je ozbiljna država. Zatvori su ozbiljna stvar. A da to može da potvrdi vaš advokat. Borović je stalno... Borović. Da, Borović. On je stalno napadao i državo i pravosuđe napadaju u parlamentu. A pošto je bio predsjednik odbora za pravosuđe, on je pozvan u kapedom i došao je da nas obiđe. Tu je raport predat, to obišao je kapedom. Kad je sve obišao i vidio proizvodnju, i vidio krevete, vidio pavijone, vidio to čiste i nego u bolnici, on kaže, ovde menjam mišljenje o zatvorima u Srbiji. Ja kažem, gospodin Goroviću, potpišite to u knjigu utisak. On kaže, vrlo rado. I kaže, dana tog i tog, ja, advokat Borivoje Borović, predsjednik odbora za DNDD, potvrđujem da ovde menjam mišljenje u zatvoru u Srbiji. Hvala lepo. I mi se nađemo se posle dugo godina, ako nije 20 godina, ima 15 godina, na sahrani kod Mrguda Milanovića. To je bilo tamo, da li tu, u Banovci. I Borović je bio sa suprugom. Ja mu priđem i Bog zna kako se ispozdravljamo. Ja kažem, gospodine, da li se sećate šta ste zapisali? Kaže, od reči do reči. Ja kažem, gospodin, ajde kaže šta je napisao. Kaže, ovde menja mišljenje zatvora u Srbiji. To je to.